Joj, mentore, što bi sad dobro došla jedna piva, pa poslije toga rakijica i onda gemišt, da osvježi malo. Mentore. Reci, kufe. Maš mi posudit 100 maraka? Nemam. I da imam, neću da ti dam. Joj, moram naći način da zaradim lovu, čovječe. Ali šta, kako? Najteže je zaradit prvih 10 maraka. A poslije toga do 1 000 000, pa to je lako. E, vidiš šta piše u novine. Kaže, sutra temperatura ide 40 Celsijusa u hladu. Onda treba izbjegavat hlad. Pa da, pametno. Šta još pišu? Kaže, poskupit ćete novine od sutra. Poskupit će novine? Pa da, ovaj dnevni. Čekaj, jebote, stani, stani, stani. Što da stojem, sad sam sjeo, nema pola sata. Mentore, upravo si mi dao ideju kako da zaradim lovu. Veliku lovu. Ubi me Bog ako znam što sam rekao. Ovo je bosanski, ništa ne kontam. Či ti tu stari, ne viđam ga. Depresivo lako runja. Depresija. Teška. Se nada. Jeste. Kako su na pauzi sa snimanjem, kako ništa ne radi, on samo na nju misli. Ba depresivniji od puta BiH u Evropu. Šta radi po čitav dan? Pegla kauč. Ne ustaje. Samo gleda onaj bilijar i misli na nju. Majke mi, mile, brinem se za njega. Marija nikad nije bio ovakav. Dobro. Senči, kako šarmantno pući usnice. Ovo su posljednje dvije. Opa, pa šta je ovo jebote kufe? Biznis, moj mentore, biznis. Kako, jesi počeo da radiš kao novinar? Pa tako nešto. Jesi ti sjećaš šta si mi jučer rekao? Ej kufe. Ja? Nemoj da zaboraviš, u petku treba da mi vratiš pare. Ama ne to, mentore, ne to. Nego ono da će sutra poskupit dnevne novine. Pa tako sam pročitao u novinu. Eto vidiš. Jel sad kontaš šta sam ja smislio? Pojma nemam. Eno vidi, pojma nemaš. Slušaj, sutra će poskupit dnevne novine. Ja sam danas otišao i kupio cijel tiraž po današnjoj cijeni i one će sutra ići ko halva. Pa to ti je siguran posao, a? Šta kažeš? Genijalno. E, stari još kod kuće. Nikad nosa nije pomolio. Gleda bilijar. Malo bilijar, malo se nadim u sliku. Vidi, nešto sam razmišljala. Mislim da imam ideju kako da ga izvučem iz kuće. Šta si skontala? Nešto. Nešto što bi moglo čak i meni da se isplati. Jebo, majku, ja ništa ne kontam. U mene novine jeftinije 20 feninga nego na trafici, a niko kod mene ne kupuje. Pa ja znam u čemu je problem, kufe. U čemu? Pa sjećaš li ti šta ti je rekao onaj prvi čovjek? Ovo su novine od juče. Nema veze što su 20 feninga jeftinije. Ovo su novine od juče, kontaš? Pa jest. Tako mi je reklo više njih kojima sam ponudio. Pa kufe i novine su kao konzerve, imaju rok trajanje. Hajde, molim te, ne pričaj tu. Vidiš li koje je sranje, čovječ? Lijepo mi dođe sam sebi ruku da odgrize. Nego znaš šta ja nešto kontam, mentore? Šta kontaš? Vidiš ovu kameru? Pa ne vidim. Kako bola, ne vidiš kad ti je tu ispred nosa? Pa ja vidim kutiju, a kamera je u kutiju.
Dobro. U pravu si kad si u pravu. U pravu si, nisam dobro postavio pitanje. Dobro, znači, kamera je u kutiji. Pa valjda, ako nije u kutiju, onda tu ima posao za policiju. Slušaj, i sad se trenutno ništa ne koristi, jel? Pa ništa. Ni kamera, ni rasvjeta, ni ton, čitava oprema, to stoji bez veze. Pa dobro, i šta? I slušaj, kontam da pitamo Faruka da nam to posudi i ti i ja se damo u akciju, a? Šta misliš, hoće Faruk da nam da opremu? Pa što da nam ne da, kad stoji tu bez veze, ne koristi se. Njemu damo procenat, a ti i ja radimo spotove. Čuj to, spotove. Ma ja, reklamne, muzičke, onda kakih sve spotova ima, ima raznih spotova, ima i muzičkih i reklamnih. A, šta kažeš? Intelektualci, tu ste, trebam vas. Hajte dole da im nešto uradite. Za lovu ili nako? Nako. Pa vidiš, Marija, nije više u redu da ti nas stalno angažiraš nako. Trebalo bi, brate, da nas nešto i platiš. Aha. Kufe, moram da ti kažem nešto o sebi. Vidi, ako neko sa mnom radi za lovu, uvijek postoji mogućnost da ću da ga izradim. Jel' tako, mentore? Takva je. Znači, ako se dogovorimo da mi radite za lovu, rizično vam je, mogu vas izraditi. Ako se dogovorimo da mi radite džaba, zaštićeni ste ko međedi. Ne mogu vas nikako izraditi. Sad vidite kako ćete. Ima logike, a mentore? Više nam se isplati da radimo džaba. Pa da. Riješili smo. Hajde dole da mi to uradim. Hajde. I ovo ti je merak radit. Kad znaš da te poslodavac nikako ne može izradit. Ajmo. Da vidimo šta ima novo. Opa, poskupile novine. Bože dragi, ove dnevne novine su postale tako tanke, skupe i glupe. Bojete ti je guzica u dubla kauč koliko ležiš. Ma da mi je samo znat na koga je naki beter ili lijevi. Jel to majke ti, on još nije ustao. Ma jok bolan, ja se danima zbog njega ne mogu dokopat kauča. Dedo, on mene pravo brine, mislim, izgleda kao da je psihički otišao. A ti kao da se ne sekiraš za njega. Ništa njemu neće bit, sine. Nek ti kaže, dedo, on je rođen. Sa zubima volke je imao bolan. Sav mi namještaj bio izgrižen, isto kao da sam imao rottweilera, a ne bebu. Evo i nas, vratili se iz parka. O, Džemice, sine, idemo, davde nama ovdje društvo ne odgovara. Šta ono radi, ode sunce ti klajsano? Šta ti je, šta se tako povampirio? Mo kako neću, koji je pustio u kuću? Polako, evo ja ću da ti kažem ko je pustio u kuću. Ko? Ja! Sunce ti kale... La. Stani. Sad još samo malo lijevo i bit će dobro. Ma ne, tokmaci, obojica na lijevo. Pa ja sam pomagao na lijevo. Pa ja sam pomagao na lijevo, ja ništa ne kontam. Meni je lijevo na ovu stranu, a mentoru je lijevo potpuno na drugu stranu. Polako, Kufe. Ti sad ništa ne diraj. Tako, mentore, ti pomakni svoje desno. Kako, Marija, desno ili levo? Odluči se! Desno! Hajde! O, stop! Dobro je, eto ga. Mare, a možemo li sad mi dobiti piće džaba kad smo ti već instalirali ovaj table? Džaba. Kufe, jesam ja vama išta platila što ste mi unijeli ovaj sto? Nisi. Nisam. Znači nije bilo nikakve poslovne transakcije između nas, jel? Nije. Nije. I znači ja vama nisam ništa dužna. Nisi. Fakat nisi? Nisam. I sad mi kaži, molim te, koji razlog ja imam da vam dam piće džaba? Je li to logično? Pa kad tako postaviš stvari, onda nije. Nego evo, imate štapove, imate kugle i možete slobodno na moj račun da igrate sat vremena bilijar džaba. Joj, mrak! Zar to nije plemenito? Svaka čast, Mare. Jesi carica, a? Ej, prava gospođa, svaka mu čast. Kufe, jel znaš ti ovo da igraš? Opa, bilijarski sto, a? Aha, rekla sam ti da imam plan kako Faruka da izvučem iz kuće. Pa znaš šta, možda i upali. Sad ću ja ustam pa ću mu reći, nego morao pobjeći malo iz kuće. Izeta uhvatilo, ludilo, pa čekam da se smiri. Možemo ovdje na kafu, a? Može. E, baš mi je drago da smo nas dvije naletile jedna na drugu. Koliko dugo se nismo vidjela? Uf, ne znam. 20 godina možda. Pa šta ima kod tebe? Pa ništa, standardno. Udata?
Sretno razvedena. A neki novi na vidiku? Ma znaš šta, nisam baš sigurna. Nedavno sam se upustila u jednu vezu i nije slavno završilo. Znam jednog gospodina. Ko stvoren za tebe? Ma ne znam baš. Slobodan, situiran, intelektualac. Ne znam da li mi to treba u ovom trenutku u životu. Dobro, dobro. Ali ako se predomisliš, javi. Hoću. Ja ću malo da ispitam situaciju, da vidim u kojem je on sad raspoloženju. Ma jesi ti kad ustao iz tog kreveta, a? Jesam dva put do Čenife, jednom light, drugi put heavy razlog. Pa vola, ne možeš tako, pa moraš se trznut malo, pa ne znam. Eto što ne otputuješ negdje? Pa otiđi u Dubrovnik za 1. maj, a? Ma ne mogu ja toliko unaprijed mislim. Pa čovječe, 1. maj je preko sutra. Pa kažem ti, ne mogu toliko unaprijed mislim. Ajde si iđi dole kod Marije u Sanremu. Šta ću tamo, sve znam. Pa ja ne znam, eto, Marija nabavila onaj sto za bilijar. Ču to? Pa ja, umjesto da ležiš i gledaš bilijar, fino siđeš kod Marije, popiješ pivu i odigraš partiju bilijara, a? Ne, ne mogu, mrsko mi je. Tata, moram da vidim jel se Izet smirio, moram s njim nešto važno pričat, a ti? Ustaj odatle, kod Marije na pivu i odigraj partiju bilijara, jesi me čuo? Ma, ostavi mi sliku. Izete! Dedo, mi se smirio, a? E, dobro, skloni tu pepeljaru, hajde. Pa možda je Damir u pravu. Trebao bi otići na jednu partiju bilijara. Smiren sam, potpuno sam smiren, ali ako nastaviš tu temu, majke mi, bez obzira što si uzeo tu pepeljaru, ja ću te zveknut nečim drugim. Izete! Pa moraš biti realan, razuman. Mislim, znam ja sve. Znam da je ne možeš očima vidjet, znam da bi je najradije zadavio, ali prihvati činjenicu da je ona džebrina baka. Pa šta ti očekuješ od mene? Niko ne traži od tebe da je voliš, ali moraš sa njom uspostaviti normalan ljudski odnos. Pa na kraju krajeva, jel ti voliš džebru? Mo ja bi se bolan odrekao svih vas za džebru. E pa onda to uradi zbog njega, htio ne htio, ona mu je baka. Jesu, pravo si. Moram to uraditi zbog džebre. Pa naravno da moraš. Kako da je dijete krivo što mu je baba rozpija? Nije. Molim te, nazovi je ujutru i fino to ispeglaj sa njom. Ja pod hitno moram popit jednu da se smirim. Misliš ti, lako je biti ovako razuman čovjek ko što sam ja. Vidi, ustao Faruk i ošao. A majke mi moje, čudno mi izgleda ovaj kauč bez njega. Jo, ova kafana je ko komora za dekompresiju. Čim uđem, odmah se opustim. O, vidi, vidi, stvarno nabavila bilijar. Pozdrav, Raja, šta ima? Gdje si, Rukovaš? Evo, dere mentor u guzove. Ma šta će mentor? Pa, Rukovaš, bolje, što jest? Jest, nije mu pala ni jedna kugla u rupe, već pola sata. Ma šta će, kufe? Daj mi šta, da majstor malo odigra. More, Rukovaš, more. Slušaj, dobro je da si došao, imamo te mentor i ja nešto pitat. U vezi? E, Rukovaš, nećeš vjerovati, ali kufe ima jednu sjajnu ideju za biznis. Gledaj, njega štapom igra. E, eno ti upala jedna. Ne valja. Vidiš, ne smije upast. Ah, ljudi moji, ko sad smijeta? Zdravo, Izete. Prolazila ovuda, pa rekao, hajda skoknem kod tebe na kaficu. Vama dvojici znam kameru. Pa nisam izgorio po glavi. Pa ne bi mi samo kameru rukovaš, mi bi i ton i rasvjetu i svu opremu bi mi uzeli, jel? Šta, vi bi da snimate spotove? Pa, Rukovaš, oprema trenutno se ne koristi, ostoji bez veze u studiju. Slušaj, mi sami nalazimo posao, snimimo, smontiramo, ti na kraju dobiješ svojih 50%, a? Nema šta izgubiti. Bojim se da nemam šta ni dobit. Ali dobro, ajde, kamera gore stoji bez veze u studiju. Slušaj, mi ćemo je čuvat ko oči u glavi, eto. Ajde, dobro. Nađite ozbiljne klijente i kamera je vaša. Ali, slušajte, nemojte sutra da vas vidim da snimate spotove za neke piljare, granape, čapđinice, kašunare, samo ozbiljni klijenti. 100% Rukovaš, samo ozbiljni klijenti.
Jao, vidi ga što igra. Aha, upalilo je. Kao da je malo raspoloženiji. Aha, čekaj, znala on uopšte ovo igrat? Pa da zna, no, dodire on neku ugla. E, mi treba da ga hvalimo, kao da je najbolji, da dobije na samopouzdanju. Hajmo, hajde. Rukvaš, sve će ti se ovo višestruko isplatit, nećeš zaželit. Mentore, ostavljaj se bilijara, idemo. Gdje ćemo? Da tražimo bolan klijente, hajde. Faru, pa još da ti dobro igraš. Misliš? Ma odmah se vidi da ti ide od ruke. Pa znaš što, nisam igrao godinama, malo sam oksidirao, ali uvijek mi je bilijar dobro išao. Pa dobro, vidi se, znaš šta, i ti si ga dugo gledao. Pa jesam, čak sam i neke finte naučio na TV-u. A? Je? Gledaj, mare. Ja. Izvrs. Ajde, daj jednu pivu. Ide piva Faruk za... Odlično, odlično igra. Neću to metat više. Baš mi nešto dobro stoji ovaj bilijar. Znači, ti nemaš nikog. Pa nemam. Pa da, nikog nema. Imao sam neku vezu, ali... Ispostavilo se da je ta žena tolika rospija, samo taka. Aha. A što pitaš? Naletila sam ovih dana na jednu svoju staru poznanicu. Pijem sa njom kafu, pa baš nešto razmišljam kako biste ti i ona bili dobar par. A je li mlađa? Jest, mlađa je. Nešto je mlađa od tebe. Imam loša iskustva sa tim sastancima na slijep. Pa probaj. Ništa te ne košta. Vidiš, ide, ide, ne ide, ne ide. I... Ne mogu. Tek sam se kutarsuo ove rospije. Još uvijek imam s njom problema. Ako se predomisliš, imaš moj broj. Ušla majko, joj. Pa treba dolazi kad ima ovako veliko lupetina na okolo. Mentore, ostavljaj se bilijara, našao sam nam posao. Šta je bio kufe? Slušaj, sad će doći frajer, on ima bilijar klub. Ovako kao Marija? Ja, bava kako Marija, ozbiljan bilijar klub, 20 stolova ima čovjek, mrak. Nema svjetla. Ima svjetla, nego je mrak, dobar bilijar klub, to ti kaže. Dobro, kufe, i? Sad će on doći i hoće da mu snimimo reklamu, da on to vrti po lokalnim televizijama, razumiješ? Kufe, Faruk je rekao, ne smemo da snimamo po kafano, će babđinicu, aštinicu. Treba da nađemo ozbiljne klijente. Znam, ali otkud će Rukvaš znat ako mu ne kažemo. Mi ćemo samo na kraju njemu dati njegovih 50% i on će biti presretan, jel' ovako? Evo ga. Gorane, ovdje smo. Pozdrav, kufe. Evo, baš mentoru pričam kako smo se dogovorili za spot. To. Hajde, sjednemo. Dobro. Moram reći da mi vas dvojca baš ne ulijevate povjerenje. Hoćete vi znat to, mislim. Kako, bolan, hoćemo li znat? Pa to je za nas pussy smoke, mi smo radili ono... Ja. Nego, slušaj, koja je tačna djelatnost tvog bilijar kluba? Molim te, Marija, molim te, nemoj više da me mučiš s Farukom. Moram. Senada, ti griješiš. Frajer je lud za tobom, volit. Ma volim i ja njega, samo... Eto, voliš ti njega, voli on tebe. Pa molim te, gdje je problem? Ne znam, Marija, ne mogu s njim, ne mogu. Neodgovoran je, djetinjast. A nekad tačno mislim da nije normalan. Dobro, aj pusti to. Ali vidi, što je malo djetinjast ponekad, to se mijenja. Vjeruj mi, Faruk radi na sebi. Uozbiljio se, snimio je seriju, ovu uskoro će početi snimat nastavak. Se nadam, molim te, daj mu još jednu šansu. Ne znam, Marija, ne znam stvarno. Ne znam imam li ja živce više da se nosim s tim. Imaš. Moram da idem. Ajde, ča. Ćao. Senči. Faruk? Senči, ja... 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 Ćao, Faruk. Ćao. Vid. Pa kako se to ponašaš? Tako tupavo, šta ti je? Juh, Faruk. Sad sam pričala s njom. Ne znam šta bi ti rekla. Pa ne znam ni ja, Marija, nisam pametan. Ajde, sam polako, vidjet ćeš, sve će to doći na svoje. Misliš? Mislim. Samo gledaj da ne praviš te svoje idiotizme. Ženi je puna kapa tvoje budalaštine. Marija, daj mi pivu. Hitno mi treba neki opijat. Na. Slušaj, taj ko bude igrao bilijara u spotu, on pravo dobro mora znati igrat, razumiješ?
E, znaš ti da igraš biljar na tebe? Pa pomalo, evo, bio sam 3 puta prvak Bosne i Hercegovine. 12 puta zaredno sam bio prvak Sarajevskog kantona. Mene mi se čini da znaš da igraš. Pa znam, čovječe. Prošle godine sam bio 2. mjesto na šampionatu evropskom u Helsinkiju. Drugo? Jebi ga, bolje bi bilo da si bio prvi. Nego, hajde mi da vidimo za lovu. Da mi vidimo koliko će to mene koštati. Vidi ovako, Gorane. Što se love tiče, da budem iskren, mi ne možemo pristati da to radimo ispod 1000 maraka. Osim ako ti ne ponudiš manje. Goran! Koji? Onaj što sjedi tamo s našim intelektualcima. Pa šta on radi s njima? A, sigurno nešto ekstremno umno. A ko ti je on? Ma išao frajer sa mnom u školu. Marija, znaš koju to pakaš? Što? Ma on je jedan od onih što su glavni u raj. On je bio najbolji u svemu, najbolji u fudbalu, najbolji u skijanju. On je vozao poni bicikl kilometar na zadnjem. Marija, on je mene maltretirao gdje god je stigao. Ja imam i dan danas traume od njega. Marija, znaš kako me zvao? Kenjac. A kad bi bio dobre volje, znaš kako me zvao? Magare, nikad me nije zovnuo mojim imenom. Imao sam čak jednu trebicu, zna. On mi je pokupio. On je direktni krivac zašto ja u životu nemam samo pouzdanje, Marija. A ja? Nabacio ti kompleks niže vrijednosti. Jeste. Vidjela sam ja malo prije, sa Senadom. Da si vidjela? Ovdje mi se stislo u grlu da riječ ne može da izađe. Šuti, sve mi je jasno. Znaš kako ćeš ti izliječiti kompleks niže vrijednosti? Ti moraš sam sebi dokazati da si u nečemu bolji od njega. U bilo čemu. Šak. Domine, na slovo, leti, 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 šta god, samo da si bolji. Misliš? Ma 100%. Davno je to bilo kad je on bio dominantan. E, kad si ti išao u školu. Evo ga, izlazi. Ma jesti, hod ako pakaš, stvarno, vidi se. Slušaj, ja ti garantujem, za 5 minuta razgovora s njim, samo se ne daj provocirati. Ti ćeš se nametnut kao dominantna, kvalitetna osoba, odrasla, vidjet ćeš. Budale! Budale! Doleste ovamo! Trkom! Reci, šef. Šta vas dvojica radite sa Goranom? Posao, Lukvaš! Kufe nam je sredio prvu posao! Posao s Goranom? Pa šta je on? On je... Šta... Kako on... On reče mentore da je... Šta je on? Direktor. Direktor nečega. Direktor. A čega direktor? Direktor, na što je veliko je bitno, kako on kaže, ono... Direktor marketinga Telekoma proizvodnje. Eto vidiš, sve smo te poslušali. Ništa piljare, restoraniće, vabđinice, samo ozbiljni klijenti. Eto, Marija, toliko o tome da ja mogu biti bolji u nečem od njega. Frajer je direktor. Telekoma, marketinga, proizvodnje. E, vidite kako i mi možemo fino da sjednemo bez zle krvi, kao prava obitelj. Kad je moj džebrica u pitanju, ja sam na sve spreman. Ja nisam zlopamtilo, šta je bilo, bilo je. E, super, baš vas je lijepo čut. Ajde sad vi fino popijte kaficu i lijepo se igrajte, a ja odu nešto da završim. Ima pravo, Damir. Ako već ne možemo imati romantičnu vezu, nema razloga da ne budemo prijatelji. A jesi li ti... Za jednu maksuzivu? Zašto da ne? Prijatelju. Pa nije loše ispalo, a? Ko je ba loše ispalo? Ispalo je mrak, dobro. Ne, Buraziru, igraš onaj bilijar, svaka ti čast. Ja sam tek sad skonto pravila. Ej, čovječe, kako igraš ti bilijar? Na prvi pokušaj sve loptice su ušli u rupu. Ja, a znaš ti šta ću ja tebi radit sad kad znam pravila? Derat ću te samo tako. Idemo mi vratit opremu pa se vidimo. Pozdrav. Rukvaš, mi smo ovo završili, pa idemo vratiti opremu. Samo polako, nemojte šta da razbijete. Neću. Hajmo polako. O, oh, Kenjac. Pa gdje si ti, Kenjac? Korane, ješ na maj? Jo, nema ništa. Jo, što si mi nešto ostavio. Baš loše izgledaš. Slušaj, Gorane, ja imam svoje ime. Ne misliš li valjda da je vrijeme da me zoveš imenom? Pa imaš ime, kako ono, Ferid, Fikret. Faruk. Faruk, ma ja znam da je tako nešto. A meni, brate, puno draže je Kenjac.
Reci mi, jesi li još uvijek nako smotan ili si sad još smotani? Gorane, možda su te fore mogle prolaziti u osnovnoj i u srednjoj školi, ali sad stvarno to je bez veze. Pa šta je bez veze, brate? Ponašam se potpuno normalno. Hajmo, brate, da popijemo jednu pivu, Kenjac. I ništa ne pričaš prijatelju šta ima kod tebe novo na emotivnom planu? Pa ima. Na tom planu kod mene uvijek ide sve ko podmazano. Jel? A znam li ju? Sumnjam, to je jedna par excellence dama, gospođa, ono, ekstra. Ti sigurno nemaš nikog, baš mi te žao. Ja? Ja. Ha, pa naravno da imam. E, vidiš, dobro si me sjetio. Baš sam zaboravila da dogovorim danas sastanak sa jednim predivnim gospodinom. Ma nemoj mi reći. Da, to je jedan ekstra fini gospodin, nije kao neki. Ej, Ruža je. Da, ja sam ipak slobodna večeras, pa bi dogovorila sastanak sa onim predivnim gospodinom o kojem smo razgovarale. Baš mi je drago da si se predomislila. Nećeš pogriješiti. Ma ništa ne brini. Sad ću ga ja nazvati da vidim može li on večeras. Ma da, i izvini mu se što sam ga tako dugo zavlačila, ali poslovi i obaveze i to. Da. Ajde, čao. To je jedan divan gospodin, ali ja jednostavno nisam imala vremena da se nađem s njim. Pa taj tvoj je jedan obični Srećković. Pa drago mi je da i ti imaš tu nekakvu. Pa ja što imam. Evo je. Reci, dušo, slušam. Evo sad sam pričala s onom mojom poznanicom. Slušaj, ona je baš zainteresovana da se nađe s tobom. Ma nećeš pogriješiti, Izete. Ona je ko stvorena za tebe. Ma naravno da mogu večeras za takvu jednu divnu damu, ja sam uvijek spreman. Onda vidimo se večeras tačno u 9. Bye bye. Možemo popiti još po jedno pićence, a onda ja moram ići, ovako divna jedna dama ne smije da čeka. Ja ne mogu dugo, moram se srediti za ovog mog gospodina. Stvarno se isplati srediti. Živio. Živio. Ama čovječ, moraš sam sebi dokazati da si bolji od njega u nečemu, u bilo čemu. Razumiješ? Hajde, pusti se. Kenjac! Hajmo, hoćemo još po jednu pivu, baš nas je dobro krijelo. E, Gorane, stvarno dosta više s tim Kenjac. Vjeruj mi, bez izvjetja to. Pa to je navika, čovječe, šta ti je? Evo, hajde, evo. Predlažem da se nešto obhladimo. I ako me dobiješ, evo, obećavam, neću ti više nikad zvat Kenjac. Samo, da bi bilo fair, moram ti reći čim se ja bavim. Nemoj mi se puhat, nemoj mi se kurobesat. Mentor i Kufe su mi rekli čime se baviš i ko si i šta si. Pa znači, bilijar ne dolazi u obzir kao opcija. A što ne dolazi, jesu to mentor i Kufe rekli kako ja fenomenalno igram bilijar, a? Pa ne smiješ? Ne smijem. Ma ne smijem, eto bolji si ti, mislim, ono. Šte, Mišu, a? Ne smiješ, a? Ma smijem, čovječe, volam, smijem, samo ne znam, jel fair? Znam ja kakav si ti pakaš, ti bi izabrao nešto u čemu si bolji od mene pa da me dobiješ. Jel? Slušaj, bilijar ili ništa? Dobro, bilijar. Evo ti štap. Nisi mi rekao šta treba da uradim ako izgubim? Ako izgubiš? Pa dobro. Imam ja jednu malu idejicu šta bi ti mogao da uradiš ako izgubiš. Senada, priznaj sebi. Nisi ti sad slučajno tu. Došla si da vidiš je li on ovdje, ha? Pa jest. Uj, ne znam, Marija, stvarno šta da radi. Prepusti se srcu, eto šta da radiš. Pa nekako ja kad sam s njim, čas imam osjećaj da sam sa muškarcem, čas sa dječakom. Pa ti samo znaš kako on zna biti potpuno infantilan. Jeste. Ma nije, to, pusti ti to. To je bio Faruk nekad. Faruk sad snimio seriju, uozbiljio se. Ma ne možeš ga prepoznat, vjeruj mi. Ne znam. Ne znam stvarno, Marija, ne znam.
Idem ja do toaleta. Hajde. O, vidite što smo elegantni. Neki randevu? Ma nemoj, zar je to tako očigledno? Ma jok, jedino ako ste to cijeće meni donijeli. Hajde, ko je dama? Ne znam, ali informacije koje dobivam, one su obećavajuće. Izete! Ružo, što radiš ti ovdje? Pa rekla sam ti da imam dogovor sa onim finim gospodinom. A ti? Ja isto imam dogovor, no, a ne s gospodinom, je. Imam sa onom mojom damom o kojoj sam ti govorio, dama par excellence. Zamisli slučajnosti da imamo dogovor u isto vrijeme na istom mjestu. A šta ćeš, moja ruža, mali grad? Hoćeš da popijemo po pićence dok ih čekamo? Samo nemoj da ti poslije bude nezgodno kad dođe ova moja zgodna. Ona je bolan ko vreteno, na njoj nema gram sala. Ma šta bi mi bilo neugodno, ovaj moj bivši košarkaš, visok, zgodan, bogat, plakat ćeš. Jesi, trice ubacuje stalno. Hoćemo li vino? Onda gleda, Lavčino, osmica u čašak. Šta je, Kenjac, izgleda da ti je maca pojela jezik, a? Pa čovječe, ti si sve kugle. Učero odjedno. Pa valjda su ti Kufe i mentor rekli šta ja radim. Nego, mislim da je vrijeme da izvršimo sada našu opkladu. Izgleda nema ove tvoje. Pa prava dama uvijek kasni, jedna 15 minuta, ništa neobično. Ali nema ni ovog njenog, hotelića se čekajuć ga. Ja, sigurno ga je nešto zadržalo, nešto jako, jako važno. I kako ide? Našli ste se, a? Molim. Pa što držiš taj buket? Što joj ga ne daš? Meni? On? Njoj? Pa šta je bilo? Gdje je problem? Vas dvoje ste super jedno za drugo. Zar nisam pogodila? Po prstom u govno. Marija, odlučila sam. Ako ti misliš da se uozbiljio, daću mu još jednu šansu. Bravo, nećeš se pokajati. Ili mu ipak neću dati još jednu šansu. Kenjac, hajde još 4 puta. Ide ovo večeras na YouTube. E, vidi ovo. Dnevne novine zabilježile nevjerovatnu prodaju. Urednici razmišljaju o znatnom povećanju tiraža u Sarajevskom kantonu. Ma znam to, Marija, znam o čemu se radi. To je jedna duga i fantastična priča. Ej, rukvaš! Ej, budalo, otkud tebi pare da kupiš onolike novine? Ne brini se, rukvaš posudio sam. A od koga si posudio? Hajde, molim te, nemoj više taj osuđivački ton ka meni. Šta je to vazda? To je u datom momentu bilo ko... Pravi posao, ko sigurica. Otkud ja znam, u svakom biznisu se pojave neke nepredviđenosti. I šta, nisi mogao predvidjeti da nikog ne zanimaju jučerašnje novine? Nisam. Čekaj, šta je on to uradio? Čuo je da će poskupiti novine pa pokupovo čitav tiraž, da ga sutra prodaje. Mislio da hajruje nešto. Jeli, od koga si posudio? Rekao sam ti da se ne sekiraš, to su naši prijatelji, provjereni ljudi. Ja. Ćao, gazdarice. Ćao. Je li dolazila ona budaletinica, Kufe? Bilijar klub Kičo. Osjetite kako se natalja. Čekaj, ali rekli ste da radite spot za Telekom? Pa, vidiš, rukvaš, to i nije bila baš potpuna istina. Rekli ste da radite spot za Telekom, a vi ste napravili spot za bilijar klub Kičo. I šta je sad tu potpuna istina? Rukvaš, vidi ovako, istina je da smo napravili spot, a nije istina da smo radili za Telekom. Hvala, mentore, eto to je. Jo, mamlazi, jedni, da znate u kakva ste me govna uvalili, pa što mi niste rekli čime se Goran bavi? I koliko vam je dao para za ovo sranje? Nismo, rukvaš, mi uopšte loše prošli. Pogledaj, 300 maraka. Ne? 300 maraka? A koliko ste diskova potrošili dok ste snimili ovo? 4.
4. Ja. Pa znaš ti koliko košta jedan disk? Znam, oko 100 maraka. Mamlazi jedne, dođete mi 100 maraka plus zatezne kamate. Dobro, šefe. Kufe, čini mi se ovaj spot nije baš se nam se isplatio. Ma dobro je, bila, na pozitivnoj smo nuli. Zdravo, zdravi moj zdravstveno slabo osigurani čitaoče. U Titino doba razboli se čovjek, ne mogu mu ovdje kod nas pomoć, onda on fino bira, hoš u Švicarsku na liječanje more, hoš u Ljubljanu more. Ma gdje god hoćeš, ideš na liječenje. Zdravstveno ti plati avion, bolnicu, sve. Danas moreš, sine moj džebra, moreš fino krepat. Ovdje nije potreban latinski komentar, jer su i onako svi recepti na latinskom. Pustite me da živim, samo bi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim. Samo bi da preživim, malo strasti i boli, život je da se voli. Dobotava, rabotava, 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 cizdimic, dobocum, bibu.